Dobro, na početku razgovora ću prvo ovo da pokažem. Dakle, ovo je zagrevanje pred prošlu utakmicu, koja je prošla onako kako je prošla i nećemo se vraćati. Sad vam sledi razgovor, scouting pred Slodes, ekipu koju ste tamo pobedili 111-97. Međutim, svaka sledeća utakmica je nešto sasvim drugo, drugačija priča. Ušli smo u nekakvu fazu, period, kad pogledamo tabelu, u kojoj je, da tako kažem, sama atmosfera podignuta na više nivo. Sama po sebi. Tako je, kao što ste rekli, evo, priprema za scouting, za ekipu Slovesa. Kao što ste već rekli, pobedili smo ih tamo u ovom prvom delu, sad nam dolaze u nekom trenutku za nas gde smo mi vezali dva poraza, jedan kod kuće i ovaj od prošle nedelje u Zemunu. Jako bitna utakmica za nas da se vratimo na taj pobjednički kolosek i da završimo ovu kalendarsku godinu kako treba. Posle toga imamo još dve utakmice, nadam se da ćemo, naravno idemo utakmicu po utakmicu, ova sutra je najbitnija, kao što sam rekao, jako bitna za nas da se vratimo na taj pobjednički kolosek i da sve to bude kako treba. Mi se spremamo, treniramo, radimo. Došlo je do nekog, da kažem, malog pada forme gde smo izgubili utakmicu kući od Žitka, gde, znate i sami, gde kući teško gubimo i ovo je naša kuća, što se kaže, retko ko nas pobedi ovde, tako da je sutra, kao što sam već naglasio, jako, jako bitna utakmica za nas, da pokažemo da se vratimo na taj, da pobedimo i da se vratimo na pobednički kolosek. Sa Zoranom sam razgovarao, mi smo jedna od ekipa koja ima roster takav kakav ima, što direktno utiče i na minutažu. I ti, i Đonić, i Miloš, i Stepa, igrate preko 30 minuta. Da li je došlo i do zamora materijala, do nekog psihičkog umora? Pa tako je kako je, roster nam je takav kakav jeste, mi, kao što sam rekao, treniramo, radimo, spremamo se, normalno da svaki igrač želi da igra što više, ako je moguće i 40 minuta. Tako nije, je, ali nije, ako može, ako ima moći, ruke zadrhte, umor, koncentracija padne, nije lako. Ma nije lako, to sigurno, ali... Jure vas igrači... Pa dobro, na to smo navikli. Tako da nije problem u tome, kao što rekao, mislim da svaki igrač, da pitate ponosob svakoga, svako bi rekao da bi volao igrač 40 minuta, pa tako i mi, tako da nije, kao što sam već rekao, roster nam je takav kakav jeste i mi se borimo i borit ćemo se do kraja i to je to. Piroćanci su neophodni sutra uveče. Pozvao bih ovom prilikom Piroćance da dođu da nam pomognu, da je stvarno kad je hala kej puna, to je jedan vetar u leđa za nas i igramo, da ne kažem, 50% bolje. Dule, neka sa srećom i da se vratiš u onu seriju, da leva ruka ponovo radi. Hvala. Srećno. Hvala.